znam da li je van najbolje, znaš, ja se i ne. Mogu biti danas i Još pre 15 godina kod Kopaonike muzej u Prištini uspostavili su uspešnu saradnju. Time smo želeli da pokažemo i ukažemo na neophodnost i reafirmacije institucionalnog rada u kulturi. Behćerev, Lurja, to su velikani nauke. Namerno uvek njih pominjem, zato što su to velikani prirodne nauke, a bili su i umetnici. To je jako važno. Zato je važno